Breskvice, idemo sad, zato imamo rubriku Ili Ili, a da nisi Breskvice, kako bi je nastalo Breskvice? Kad sam bila još u osnovnoj školi, mi je drugarica dala taj nadimak i od tad me svi tako zovu. Tako da je ostalo. Čekaj, bubica mi je spala. E, izvinjam se. Ako me niste čuli, pitao sam Breskvicu, odakle je nadimak Breskvice, još iz osnovne škole? Da. A ne mogla bude mandarinica? Pa mogla, ali ja jedan breskve samo, tako da... Stvarno jedeš breskve? Pa jok, ne jedan breskve. Pa ne, otkud znam? Piješ sok od breskve, otkud znam. Znači, jela si breskve baš i onda kao breskvice? Konstantno sam samo breskve jela, na velikom odmoru. Čuješ, ako neko ima sok od breskve, ja ne znam da li postoji bolja reklama trenutno. To. Ali manje pakovanje breskvice. Od litara ona 0,33-0,5 da bude breskvice. Bući breskvice. Bući. E, da imamo breskvice, nudimo ti pevačice koje su aktuelne iz tvojeg nekog žanra. A, pa da mi kažeš koja ti je najdraža, koju po, najviše gotiviš i selo. Ili koja mi je draža po muzici ili kao osoba. Pa, ajde ti ćeš nam objasniti. U rubrici koja sledi. Nikolija ili Teodora Čehverović? On mi je već baš odmah ste mi prvo teško. Pa. Pa, Nikoliju stvarno ono pratim od kad sam bila mala i ne znam, volim ih mnogo obe. Ali ajde da kažemo, reću Teodora zato što u posljednje vreme smo onako bliže. Eto. Ovdje ima lepu instalaciju na glavi Teodora. Žalostno brba od frizure, šalica, jako je lepa ovi crvići. Ok, Teodora, ide dalje. Teodora ili Zera? Zera iz moje ekipe, ali Teodora. A znači nešto ne gotiviš baš Zeru? Gotivim Zeru, što ne bi gotivila. Obzezam se, pa kao, pošto iz tvoje ekipe izabrala si... Da, ali zato što sa Teodorom se čuvam u posljednje vreme i vidimo se i nekako mi je, baš mi je draga. A sa Zerom se ne čuješ? Čujem se. A, čujem se, okej, okay, dobro. Znači, Teodora, idemo dalje. Ostaje Teodora, moram ispitati. Teodora ili Anastasija Ražnatović? Teodora. Zato što se čujete? Ne, mnogo mi je draga, ne, stvarno je mnogo draga. Okay. I mnogo volim njenu muziku, tako da je Teodora. Okej, okay, idemo dalje. Teodora ili Sara Jo? Teodora. Teodora? Da. Okej, okay, da li je ostao još neko Teodora ili... Odustani, odustani. Bukavno odustani. Pa morat ću da ustani. Ili Senida? Teodora je odmah u početku. Ali stvarno mislim Teodora. Okej, okay. Je to? Teodora je izgleda pobedila, znači... Jeee! Yeah. Je ona najviše napada kao osoba ili muzički? Jedno i drugo. Sviđa mi se, mnogo mi se sviđa što se ona se mnogo trudi. Svaki njen nastup je stvarno ono nešto novo što kod nas generalno ljudi ne rade, tako da... A i jako, jako je dobra osoba. Stvarno mnogo divna i pažljiva i Teodora.